Jebi ga, brate, sviđa mi se model ponašanja, drugo mesto, razumeš, brate. Malo li je. Možda je bas jebuga ti. Bože. Šta te pišeš ekran? Kod Janjuša i on kaže. On ima kurac, šta? Melješ isto zemlja, se svi melju. Nema koji nije prišao. Šta će stati ko Milica za bolu kaznika? Ne, nego vi kao donji, ne vi ste ga donji, ne mi, nego vi. Ja rekao da. Da, neko je dobro rekao. Rekao. Rekao da su to rekao. I oni su na osnovu reči Nine Babić. Men su. Nina je rekao ko je već. Nina pita ko je. Nina je rekao. Znači, ko je. Nina je rekao. Nina je rekao. Nina je rekao. Nina je rekao. Nina ko te ne voli, bradeli? Ti normal. A kad vidi kako on tebe ne voli? Čekaj. Sam ti rekla malo pre. Evo ti primjer ovaj ovde gospodin. A znam, ali oni su bre mnogo dugo već polako. A čekaj, ti sad misliš da on nju ne voli? Mora... Evo iskreno, kao muškarac. Misliš da nije pokazao? Ne, nisam ga slušao. Ljubomoris je ceo utorak meni prišao, pričao šta je radio. To rade muškarci koji ne vole, šta? Dobro, ali ne znam, mora to da se vidi dobro. Nemam pojma ni ja. Ne, ja samo mislim da on... Ne smije njoj da se daje lažna nada, brate. Ne, nije to lažna nada. Marko, misliš to nije da lažna nada. Rekao mi je da je išao ka pomirenju i da sam ja, time što sam se odvojila od njega kad mi stiglo pitanje za sažaljenje, da sam ja to pokvarila. To nije lažna nada, što a rekao mi da se nikad neću miriti sa mnom. Kažem pa to uvek kažem. Znaš zašto? Uvek. Znam da nije lažna nada. Što on stalno, on sedi pored mene, ti nisi tu uvek. Mm. Ona se njemu obraća. I on kaže, neću koja više da priča s njom. Posle 5 minuta on krene da priča s njom i krene da se smije. On ne može. Ona se ne preko puta tamo na kauču, on krene da je dobacuje, da je namiguje do ovo, da ona, razumeš? Nisam slušao. To je to na njemu, izvini, obrano. Ali ajde, obratit ću pažnju, baš da vidim da li ima to. Nema veze, to što nima sliča stavove ko Marko, ne znači da... Ajde, se ne sekire polako. Dobro. Ne sekire se. E, Miči, samo ovo treba će mi ovo za veš. Pa, pošto ko? Hi. Ne moram staviti u kuću. Šta? Popisam kaznu. A kaznu? Da. Pa možda i nisi, ko zna, ha? Šta voli kura tu pričati? Ti pričamo i ne! Neka pati!